Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno-edukativna emisija pod sjajem zvezda. Ovde smo Beograd, Banjica, pogledajte, Beranska ulica, novi sjajni restoran, mreža 011, Beranska 2, kroz 2. Pravo, onako, mesto za uživanje i za ono pravo, one hedoniste, one boeme koji vole kulinarske specijalitete, gazda Zlatka i kompanije. Dođite ovde, uživajte, pogledajte ovde. Društvo malo, ali itekako probrano. Uz malo priče lepe o sportu, o pravoj narodnoj muzici. Uživajte sat vremena. I što je najvažnije, slobodno odložite vaš daljinski upravljač. Neće vam trebati. Thank you.
evo ovde u restoranu Mreža Nova 11, stari prijatelj emisije i grupa Gledanica, koja je od samog početka u emisiji Počajan zvezda, još nije stigla do prvog albuma, sad je već drugi ovaj album, kojega upravo pogledate kako izgleda lepo i grupa se povećava iz, što kaže, iz godine u godinu i sve komplikovanija muzika i lepša za one prave, one uživaoce, one sada puce, prave istinske narodne muzike, a tu je isključivi krivo da to je Ratislav Rata Blagović, istina je Rata Blagović, Ratislav je Ratislav Znacov. Inače, edukator harmonike, evo, živ naslednik i učio se od Papketa našeg, tako kažeš, koji isto pozdravlja Ratin uspeh. Samo kod nas možda desi nigde više da disko kuća gde ima jedini ženski ansambl narodne muzike, folka, u godini kad je 60 godina, to ja pričam, ne moraš ti nikome zamjeraš, i onda to, i koji su se visoko plasirali, da se ne pojave na Kašmajdanu, to je stvarno odbrao, mislim. Plus, kad se nisu pojavili, pasti, jedan, sad je pokojni Šaban Šaoli, Miroslav Ilić koji je zvezda te kuće, da se ne pojavi jedini, moram da kažem, naslednici, jer isto su tu bili i Đerdan, ti si čak i radio sa Đerdanom, svirao si normalno, Đerdan, pa Gledanice i više ne. I da se ne pojavi na onom završnom koncertu. Tvoj komentar? Pa ja nemam komentar, prosto to je jedna anomalija koja je svojstvena ovoj zemlji, Srbiji valjda, i nikom i nigde više. Mi smo bili 18. od 600 snimljenih i emitovanih pesama. Što da bude kad je kvalitetan, jel? Pa da, ovaj, na kraju mi smo bili na 18. mestu. Znači, ušli u klub najvećih izvođača ili krug, kako god, najlepših pesama. Na kraju, naša pesma od 500 izvedenih, 500 u takmičarskom delu, 600 izvedenih, emitovani su u svih 600 snimljenih pesama. Šta se desilo? Na kraju, produkcija RTS-a, PGP nije imao nikakve veze sa tim, naš izdavač, ali RTS je odlučio da našu pesmu kao prvu, pazite, kao prvu izvede hor RTS. U jednom drugom aranžmanu, u aranžmanu, neću da govorim o kome i kako i tako dalje. Znate, kada se takmičite, ljudi ne glasaju samo za pesmu. Oni ne znaju kako ona izvorno treba da zvuči. Oni gledaju, slušaju zvuk, vide izvođača, njihovu interpretaciju. I to su neodvojive komponente nečega na osnovu čega se glasa. Za mene je to završena priča, kako god bilo da bilo. Mi smo ušli u te anale. Drugi album sad kreće promocija. Dva albuma za zadnje dve godine. Ukupno 29 kompozicija. Na ovom drugom albumu od 17. Tu imate nacionalni program srpske muzike. To su najljepše kompozicije za vreme Prvog svetskog rata i neposredno nakon završetka ratnih dejstava. Ima tu i Biničkog i svih ostalih velikana naše narodne muzike, ali i tradicionalne narodne muzike, gde je i Odakle si sele, i Igrale se delije, i Valjevska podvala, da, i tako dalje, i tako dalje. Sve ono što je narodu jako dobro poznato, ali šta je poenta? Poenta je u jednom drugom ruhu. Naše izvođenje višeglasno ovog ansambla je, kako muzički stručnjaci kažu, iz struke, najviše nalik onome što je pokojni Đorđe Karaklajić nekada 70-ih, 80-ih godina radio sa čuvenim ansamblom Šumadija. Da, da, bro. I to je poenta cele muzike. Višeglasno pevanje narodne muzike u novim aranžmanima. Pa sad, nekima se svidi, nekima se ne svidi. Nismo naišli na negativne komentare. Pa nema razloga zašto bi... Čak je puno puta bilo u gostovanjima na televiziji, evo skoro, kad smo bili na televiziji Prva. Jovana kaže, što vas nema, kaže, češće na, ovaj, na televiziji. Rekao, Jovana, pa zovite nas malo češće. Biće nas. Sami sebe da se pozove. Pa upravo tako. Eto, to je u suštini poenta svega ovog. Inače, za ove 4 godine, 4,5 godine,
nepune. Mi smo imali 4 solistička koncerta, nebrojen nastup i na koncertima, u radijskim emisijama, na televiziji. Saradnici smo tvoje emisije od prvih dana i to je ono što treba da se neguje i da se poštoje. Normalno. I upravo će sad da čujete, čućete jedan mali mini koncert u ovoj emisiji. Ja samo mogu da vam kažem da svako dobro, puno uspeha i moram ti dam kao Laguna najjače za naša kuća dobitnih Bukerove nagrade. George Sanders, jedan svetski hit ovako da imaš. Kad se odmaraš i opuštaš, lepo je thriller onako čitaš sa uživanjem. Da, ja znam da to nije uobičajeno za muzičare da kažu da čitaju nešto. Dobro. Po neko ko zna note, pročita 2-3 note. Zato što se svako zove muzičar. Jeste. Ja zaista imam običaj da uveče pre spavanja, ako ništa drugo, provedem nekoliko minuta, makar uz knjigu pored jastuka. Ono što bih hteo da kažem za današnji nastup i gostovanje kod tebe, a to je da imamo izuzetno dobru saradnju sa Ministarstvom spoljnih poslova. Finale svega toga ćemo objaviti za koji dan, kad tome dođe vreme. Ja mogu samo da kažem da mi uskoro prelazimo u prostor ministarstva, koji se upravo oprema, da ćemo biti verovatno zvanični orkestar i ansambl Ministarstva spoljnih poslova i da smo u tu svrhu nedavno, za proteklih 10 dana, snimili jednu kompoziciju koja prevazilazi sve ono što smo mi do sada radili, a koja na najbolji način oslikava vreme Srbije u kome se mi nalazimo. I ona se zove Pala magla na Srbiju celu, rokera Nikole Grbića. To je za one koji ne znaju, kompozitor i one čuvene pesme Ovo je Srbija. Znači, u ministarstvu, baš lepo, još jedan, da mi nazdravimo lepo i da lepo čujemo. Kako lepo ovo je ton. Lepo zvuči kad se... To ko zna da se kuca, ko ne zna, uvati se ovako, pa razbije. Svako dobro, ovde i puno atmosfere lepe, mreža 011 na Banjici i sad uživajte u gledanici. I za gledanje i za slušanje. Yeah.
Rubrika Smeh i leh koju volite, čujete i najbolje i najsvežije aforizme vrhunskih majstora satire, nekih novih Nušića i Domanovića. U Japanu se političari ubijaju zbog odgovornosti. U Srbiji se političari ubijaju od para. Jedan muž je svoju ženu tužio sudu. Traži da joj se odredi zabrana prilaska tržnim centrima na manje od 100 metara. Divlje svinje su došle u Beograd, ali su se brže bolje vratile u svoja staništa. Ni one nisu toliko divlje. Ako je ove godine test za malu maturu opet iznešen u Grudnjaku, ja sam zato da se provere svi Grudnjaci u Beogradu. Dobrovoljno se prijavljujem, a znam i odakle bih pošao. Sljedeći put test iz matematike stavite u kesu iz Maksija. Nju niko ne može otvoriti. Naši mladi futbaleri ubedljivo su izgubili 3 utakmice. Odmah se vidjelo da su oni budućnost našeg futbala. Zahtevamo i da kriminalci počne da nose uniforme. Ali da se bitno razlikuju od policijskih. Da odmah znamo ko je ko. Beograđani su spremno dočekali obilne padavine. Evo jedan je pre 10 dana na Veštačkom jezeru kod Vukovog spomenika upecao soma od 25 kila. Podučavam crnogorski. Već posle prvog časa imat ćete osjećaj da taj jezik čitavog života govorite. Skandal. Zbog duga Popović uzima Lukasu stan. Karleuša ljuta na Šerifovićku. Sevićka i Lazić uhvaćeni posle razvoda. Devojka otkriva. Zbog Marka sam pretučena. Novi skandal. U prodaji je VIP. Snežana teško bolesna. Ostalo joj manje od godinu dana života. Bekuta uhvatila mrku u prevari. Jay, moj sestrić je ubio moju sestru zbog para. Kupite VIP. Novi nedeljnik u poznatima. Jedinstvena majka Vidosava poreklom Vlajna, koja radi po svim pitanjima, željama i koja kaže kako je dobila moć i dar od dragoga Boga prilikom njene kliničke smrti. Majka Vidosava pomaže sigurno i garantovano svakome koji je pozove na telefon 062 963 4750. I da ne zaboravite, za one koji su malo slabi na ušima, majka Vidosava 062 963 4750. Jedinstvena majka Vidosava poreklom Vlajna i ne zaboravite, pomaže svima koje se jave na pomenuti telefon. Najmračniji slučaj Harija Hulea. Nova knjiga iz serijala prodatog u 40 miliona primeraka širom sveta. Nož, UNSB i vaša laguna. Stalno gledam tvoju sniku, pa grudi mi vatrom gore. Tvoje usne nasmejane, samo što neku dogovore. Hey!
sećanje je varljivo. Potresna i uzbudljiva ispovest o neobičnom životu i fatalnoj ljubavi. Njegove bele rukavice, Jelena Bačić-Alimpić i Vaša Laguna. Knjiga velikog srca. Ova divna priča podsjeća nas na to da su svakodnevne sitnice često naše najveće blago. Put do kuće svakog jutra sve je duži. Fredrik Bakman i Vaša Laguna. Promociju staro, baš jedno od najstarijih prijatelja emisije, ne po godinama, nego od prvog dana, Adrijana Dabetić. Kad kažem, onda razmišljate ko je to, čime se bavi, politika, sport, ovo. A kad kažeš Anči? Da, definitivno, dobar dan, drago mi je što smo ponovo zajedno. Što u pravu si, eto, dugogodišnje prijateljstvo i saradnja i definitivno da to Anči, ali onda kažu i Anči Dabetić, onda vidiš da ipak znaju svi. Ali dobro, posle toliko godina na estradi, nije ni čudo da svi znaju. Je li hoće svi da bude naslednik ili ne? Pa za sad mu mnogo bolje ide fudbal, mada je počeo i da pjeva, tako da uopšte nije sporno. Ali... Gen je povukao. Fudbal je...
brže, ja gledam masa pevača, mi smo da imamo nekih zelja da ne može se ono završiti 45 godina, onda ideš u penziju, da se radi sve do posljednjeg daha. Pa dobro, nema veze, kažem, bitno da je ono okrenut sportu, pa sad sve drugo, kako bude. Pa dobro, i to je zanimanje, ali je napor. Pa dobro, izvini, svaki posao je, ako se radi na pravi način, iziskuje i velika i odricanja i ulaganja, ali ako se radi nešto iz ljubavi, onda mislim da na kraju rezultati moraju da dođu. Super, super. Sad ćemo čuti, nova pesma, tako se objavila. Jeste, zapravo za par dana izlazi The Best album. Na njemu će biti četiri nove pjesme. Ovu koju ćemo danas premijerno čuti, Bolovat se mora. Mislim, to je samo u pjesmi, Bolovat se mora. Ovdje je sve u tvom zajedno. Da, sad ćemo i o tome, da. Ovdje smo, pazi, u Beranskoj ulici. Beranac, Zlatko Vlasnik. Anči iz Berana. Pa ja kažem, jedino još da otpijem ja Berane i onda je sve sve ono ide kroz Berane šećer. A ne, nego ćemo moju Berane, onda ćemo opet moju verziju Mlad Sivan kroz Berane šeta. Evo, meni je posebno drago što smo danas u ovom prelijepom restoranu, eto, koji drži moj zemljak i dugogodišnji prijatelji, mogu tako kažem, eto, znamo se tamo od neke 87. Evo, otkrila sam i godinu, da, tako da baš mi je drago što smo danas ovdje. A posle upravo ćemo ovu novu da promovišemo, a pre toga šta ja tipim, što mi znamo od kad sam kretao još od Bijeljine 99. Tačno posle bombardovanja, tako se potrefilo. E, imaš ti pitanje neko od mene? Pa odakle ti više inspiracija? Odakle? Moraš se živjeti od nečega. Pa dobro, ali ovaj... Muka mi je, što ne mogu radim sa onim lepom, kao što čovjek sad ne popiše po onom ili nego kao nekada. A što se dešava s novinarstvom kad smo... Nema, deviša, šta da pišem samo koje... Pa za internet, da. Pa ona K, pa... Tri tačkice. Pa poslednje C uvek padne tako neke kombinacije. E, to ne mogu vala da pišem. Pisam 9 knjiga i te stvari nisam pomenuo. 3 knjiga od prostituciji pa nisam pominjao. Tada, što se danas pominje, u svakoj novinama dnevni, to je prostitucija, pedofilija, ne znam šta više. Zaboravili smo neke lijepe teme da spominjemo, da pišemo o njima prosto. Dođe nam kao promocije, negdje onda slika da se neko pobio s nekim, ako je pao, ako neko kaže promocija, neko si imala promociju u Beograđanci, ono bio prelepo, niko nije pisao da li neko se pobio ili... Ne, kako je bilo veselo, kakve su pjesme, ko je bio od ljudi, naravno, ko je podrška. Bilo je normalno. Neko normalno da pisao u pisanju. Ko je s kim, nije se slikao ko s kim pobio. E, šta ćemo? Evo, mi se trudimo da budemo na pravom putu i opstajemo. Mreža 011. Da, naravno. Živjeli, uživajte u mojoj novoj pjesmi. Anči, slušajte, uživajte, igrajte i lepo se pustite. Thank you.
koji se razumeju sport, kad pogleda ovog gospodina, znaju ko je. Ovi koji ne znaju, koji se bave drugim stvarima, realitijem i tako nekim novim formatima, oni sigurno ne znaju ko je naš najuspešniji, jedan od najuspešnijih vaterpolista svih vremena, Aleksandar Šoštar, golman, sigurno možda najbolji golman sveta svih vremena. Aleksandre, dobro mi došao. Zajedno sa Mirkom Sandićem i Milanovićem u kući slavnih u Americi. To su ona, to je takozvana kuća slavnih svih najboljih sportista. U vaterpolu. Ovo u vaterpolu, kažem. Ovo je vezano za, vode, za vodene sporte, tako je. Baš, tako. Ove. A inače, mnogi neće se verovati, on je jedan mašinski inženjer, ali si radio nekad posao svoj? Nisam, ne mogu da kažem da je malo žao što to, ali otišao život na drugu stranu. Da, a pogledajte sad ovo, zoveste, njegova je sjajna ovdje, Jugoslavija u SFRJ 1978. zlato na olimpijskim igrama, pa onda 2000. SR Jugoslavija je tad bila, tako, rozana medalja na olimpijskom olimpijadi. Da je ta 2001. bio najbolji sportista Jugoslavije. Jugoslavijski olimpijski komitet ga je proglasio najbolji uspešnim muškim sportistom. Te godine, to je bilo tvoja godina. Tako. Tako, sjajno. A danas je predsednik Sportskog saveza Srbije i vaterpolo kluba Partizan, nekadašnji ex-direktor uprave za sport. Tako. Samo jedna ispravka, znači nisam više predsednik Sportskog saveza Srbije, predsednik vaterpola kluba Partizana. Samo predsednik vaterpola kluba Partizana. Dobro. I da samo kažem da je osvajao gotovo sve one evropske trofeje dok je stajao na golu Partizana, Barcelone, Bečeja i Bukova. I po Silipu. I? I po Silipu iz Italije, iz Napoli. I po Silipu iz Italije. To fali. Nećeš verovati. To ne piše u internetu. A dobro, to je sad. Nije manje bitno, ali je važno. Pa jeste, kako nije. Da li ovo, ja ne znam, ovo je jedna od najveći, ono, ova Nataša, meni to je jedna od najfantastičnijih utakmica koje sam gledao. Pa jeste, bilo jeste. Mislim, u principu sve naše utakmice sa reprezentacijom Hrvatske su tako. Ovo je bila još plus specifična zbog vremenskih uslova u kojima se igralo, u stvari, posljednja četvrtina, pošto prve tri četvrtine je bilo normalno vreme, bez obzira što su bili oblaci. Koji su prezili, tako je, a onda poslednja četvrtina zaista jesu bili ne uslovi za igru, ali po pravilima... Po tom vremenu? Ja jesam igrao po kiši, ali po ovakvom nevremenu ne. Strašno. Ovde... Rade mene oduševalo, pazi, igrači da igraju po takvom vremenu. Jedna, da kažem, okolnost zbog čega se utakmica nastavila je bila ta što nije bilo gromova. Je bilo gromova, onda bi utakmica morala se prekine, to je po pravilu fine. A inače, kažem, ja nikada nisam igrao pod ovakvim uslovima. Igrao sam i kada je bio sneg pored bazena u Italiji, u Savoni, na otvorenom bazenu u februaru mesecu. Ali voda je bila topla. Ovo je nešto bilo stvarno neverovatno. Da, nije ispala, nisam primetio, nije reču da je ovo opet ispala, da je toliko bilo, još su padali golovi. Dobro, igračima kao igračima, svima njima ili nama nekada koji smo vodi, uvek je mokro, znači da li je mokro i gore i dole, potpuno isto. Ali ona nije padala, ona je stvarno lilo, jedva se onaj ekran i kamere, stvarno je ono, ja mogu da zamislim kako je bilo Filipoviću, ono, M5 sekundi pri kraju, M šutiraš, zavisi od tebe. Pa, i da nije bilo tog pljuska, isto bi mu bilo, međutim, Filip je zaista jedan vrhunski šampion, na kraju krajeva, zato i najbolji igrač na svijetu trenutno, proglašavan ne znam koliko puta već do sada, tako da je kapacitet da iznese sve to, zato i kažem, da, i da nije padala kiša, isto bi opterećenje imao i isto bi to uradio što je uradio i sada dao bi go. Ja sam sećam se, kad bio klinac, bilo finale, evropski šampiona, Partizan Mladost, tamo vamo, Sandić, on je bio najbolji golman na Evropi, Stipanić. Stipanić, tako. I ovo je dao sa pola trenera, skoro Sandić, kakve golove dao, pa Janković, pa to je bilo, stvarno smo... I zašto ljudi sad pocenjuju malo, evo, vaterpolo to, pa kao, bez veze sport, tako ne. Pa to sad zavisi, to je priča s početka, da li reality, ne reality, pa ko kako vidi uopšte i doživlja život. Težih sporta. Sigurno da vaterpolo nije, da kažemo, jako teško, ja sam iz vaterpola, ali jako teško, da budemo potpuno realni, može da se meri popularnošću sa fudbalom i sa košarkom, da budemo potpuno realni, iskreni. S druge strane, po uspesima sigurno da je najtrofejniji naš sport i sigurno da zaslužuje svoje mesto u društvu. Mislim da smo tu negde, sigurno da mi iz vaterpola, da li je to subjektivno, ja mislim da i objektivno,
još uvek nemamo tu poziciju koju zaslužujemo u društvu u odnosu na sve rezultate koje smo ostvarili. Kad kažem koje smo, to mislim poslednjih 40-50 godina unazad. Tako da je to, kad imate taj kontinuitet uspeha i taj kontinuitet rezultata, onda mislim da to samo po sebi znači da je dobro. Mnoge koje nisu imali taj N2 nisu mogli da gledaju, to što se da ne govorimo o inostranstvu. Vremena se menjaju, očigledno. Pa, sve nagore. Malo ružno. Jedan RTS koji je bio moćna kuća, pa to mora da prenosi takvu utakmicu, to je svetska liga, to je Srbija. Kažem, vremena se menjaju, neki novi trendovi postoje. Ja lično mislim da ono što je dobro nikada ne može da izgubi svoju vrednost i mislim da ćemo opet doći dotle da zaista ono što vredi ima svoju težinu i da bude na pravom mjestu. Kad će država početi malo da razmišlja i grad Beograd o Waterpolo klub Partizanu, koji je ponos ovog grada? Koliko je bio puta šampion Evrope? Partizan je bio 7 puta šampion Evrope, znači jedino je prorekao svoju 8, Partizan i Zagrebačka mladost su osvojili 7, a mislim da je to i ovim drugim sportovima. Znači, zaista jedan od najtrofejnijih sportskih klubova u Evropi u svim sportovima. To nije pitanje da kažemo država, mi kažemo, uvek kažemo država, država. Znači, u nekom sistemu sporta jeste Waterpolo klub Partizan taj koji je okrenut gradu u Beogradu. Postoje tu različite stvari, pogotovo vezano za objekat na Banjici, sam bazen, u odnosu na papire koje mi posjedujemo, pa da li jeste, nije. Uglavnom, poslednjih 5-6 godina zaista jeste izuzetno teška situacija. Ja sam i rekao više puta vezano za to da treba da sačekamo da onaj ko je nadležan, to jeste sud, donese odluku oko toga. I mi ćemo svaku odluku ispoštovati. Za sada se još stvar maltene nije pomakla sa mrtve tačke. Zašto? To nije pitanje za mene. Ali izuzetno je teško, ali ono što treba da se zna, to je da je Waterpolo klub Partizan zaista osnova svega ovoga. I ovoga što je sada bilo na Tašmajdanu, kako god to kome zvučilo subjektivno, objektivno, to jeste objektivno. Znači, ogromna većina svih tih igrača je prošla kroz Waterpolo klub Partizan u nekom periodu, počela, završila, radila, odradila jedan deo igračke karijere. Prema tome, Waterpolo klub Partizan jeste stub srpskog waterpola. Ja sam puno puta govorio da između Waterpolo kluba Partizan i Waterpolo saveza Srbije postoji znak jednakosti. U pravom smislu te reči, ko kako to razume, ne znam, ali mislim da jedino na taj način i volio bih da i u buduće imamo još puno takvih klubova kao što je Waterpolo klub Partizan, onda mislim da nam je uspjeh sljedećih 100 godina za garantiju. Kao Beče, posto Europski šampion je ugasio se, to je isto redkost. Velika je borba da Waterpolo klub Partizan ne doživi to isto sudbeno Beče. Sada trenira. Ali kažem, emisija vaša je malo, da kažemo, vedrijeg karaktera, tako da je ovo dosta teška tema. I ovo jeste nešto što je realnost. Ja sam zvezdaš, ali ja ne mogu, ja sam navio uvek normalno. Da ću navijem za Partizan kad igra sa mladosti i sa bilo kim, mislim vam pametno. Pa ja lično mislim da, znači to, mislim da smo mi na jednom potpuno pogrešnom putu vezano upravo za Partizan i za Zvezdu. Za mene lično uopšte nije bitno ko nosi koje ime. Naravno, ja sam čitao život u Partizanu, ali ako je nešto dobro, to treba onda na taj način da se ispoštuje. Ako nije dobro, bit će nešto drugo dobro. Da radimo da bi svi bili na tom nekom visokom nivou. Nemoj da se pravi neka priča gde nešto što je dobro treba sa svih strana da se zatrpa, pa onda posle toga više nemamo ništa. Da napravimo još 10 takvih kao što je taj koji je dobar. U bilo čemu. Što su nebitno kako se ko zove. Što su kući slavnih trojica iz Partizana. U svetsku, ali tako? Pa. Drugačije ne možem da budem. Pa nisam zvano, nego Aleksandar, inače čovjek je miran, isto kao svi waterpolisti. Gledao sam ovde, nikakve tuče, ništa. Ljudi su se pozdravili posle toga. Dobro, to mislim da je, mislim, zavec je uvek za vreme same utakmice može da postoje određene situacije. Bilo je prošle godine u polufinalu evropskog prvenstva, znači jedan igrač Hrvatske udario Filipa Filipovića, ali to su sve stvari koje se dešavaju za vreme utakmice i koje nisu sportske, odmah da se razumemo, ali su neki sastavni deo utakmice i ekipa koja to uradi snosi konsekvence za to. Ali jedna stvar je to, a druga stvar je odnos pre i posle utakmice. Mislim da je i ovo bio primer i način i publika na Tašmajdanu. I ponašanje publike na Tašmajdanu je bilo za primer. Jedna stvar je što se nisu pomerili za vreme finalne utakmice, druga stvar je kako su se ponašali i prema reprezentaciji Hrvatske i pre i posle utakmice na jedan dostojanstven način, i to je jedna
poruka koju su i Beograd i Srbija poslali, znači svim onima koji su gledali ovu utakmicu. Da, i to je stvarno za svako poštovanje. Da, fantastično, stvarno je publika, ali ipak i na taj vaterpolo dolazi jednak malo sofisticiranija i finija publika, malo kulturnija. Svako prema afinicetima. Svako prema afinicetima. Ovo evo, mislim, uopšte, znači, čovjek je golman, jesi je futbol, si golman da je završio srednju školu, da je malo da ne bude smešno, ali je ipak... Pa dobro, ja mislim, ima, ali vaterpolo jeste uvek bio poznat po tome, zaista. Stvarno je. I nadam se da će s ovog mesta poručujem svima koji se razumeju uopšte u sport da treba konačno tom Partizanu pomoći, a ne da se desi kao Beograd što je uništio OKK Beograd, uništio klub Radnički koji su toliko medalja. Ja sam lično uveren da nećemo živjeti tu sudbinu, ali da smo na putu i da je teško, zaista jeste teško. Izuzetno teško. Vi ste praktično druga ekipa posle Proleka, jel? Tako je. Nadam se. Svetu, to je bano. Nadam se da nećete živjeti to. Da ćemo sledeći put daj pozdrav, pričamo o nekim veselim temama. Ja se nadam. Ali ovo je vesela tema, mislim... Pa, nadam, posljednji umire, ali... ja moram... Pošto je toliko zaista teško da moram i da se nasmejem, pa zato i kažem okay. Nadam posljednji umire, ali da, od muke, upravo od muke. Tako je. Pa, tačno je. Dobro. Aleksandre, ja ti želim svako dobro, puno zdravlja, puno uspeha, puno sreće i da imaš puno uspeha i da se Partizan vrati gde je bio, a naš vaterpol je evo sjajan, znači osvojena liga, olimpijada overena viza, prema tome stvarno... Mislim da što se vaterpol tiče imat ćemo još puno prilika da se radujemo i da budemo zadovoljni svim uspjesima koje postižu ovi naši momci. Hvala vam. I na kraju još jedno pitanje, ali mi je neko može za mene pitanje. Kada ćemo sledeći put da se vidimo? Što pre, ko Bog da. Malo se žurimo, ali i sledeći put ćemo malo ovde da se produžimo. Ova mreža restoran 011 je lep, mov restoran. Baštica fina je za ovako jedno druženje. Vidjet ćemo se vrlo brzo. Dogovoreno. Aleksandar Šoštar, legenda jugoslavenskog, evropskog i svetskog sporta vaterpola. Emisija počinje zvezda, puno pozitivne energije. Ovde restorana mreža 011. Uživajte. Loši ljudi čine loše da bi se osjećali dobro. Debljina novčanika zavisi od broja stranačkih kartica u njemu. Čeka nas svetla budućnost. Ludnicu smo okrečili u belu. Kao odličan poznavalac Nikole Tesle, tvrdim da on na novčanici od 100 dinara nije zbog para. Koliko možemo da se mrzimo? Koliko voliš? Imate li hartije od vrednosti? Da, imam švajcarski pasoš. Matija Bećković je nedavno rekao, nova crkva u Crnoj Gori može samo škaljačko-kavačku eparhiju da osnuje. Kao narod vodimo poreklo sa Karpata, a sudbina nam je kao da smo sa prokletija, napisao Aleksandar Stojković. Sve dok političari ne propadnu zemlju od stida, zemlja će od stida propadati zbog političara. Političari nemaju rok trajanja. Odmah su pokvareni. Doktore, boli me nešto ispod rebara. Kaže, jel piješ? Kaže, da, to ti je od šanka. U Srbiji je sve manje onih koji imaju sve manje i manje. Da se za ulazak u Skupštinu polažu prijemni, kao što se polaže za upis u srednje škole, mi nikada kvorum ne bismo imali. Vodeni topovi ne peru biografije. Od štrajka glađu, leba nema. Sad kad smo videli koliko elitne prostitutke zarađuju na sat, jasno je da naša potrošačka korpa to ne podmiruje. Punom sebe ništa ne ulazi u glavu. Pogledajte, ovo nije knjiga, ovo su malte ne tri knjige u jednoj, oko 400 strane jedne strašno uzbudilo ljubavnog prilera koji se zove, kratko, jasno, kao jedan veliki tip nekadašnji Lola, ovo je Lola i Boba Andrić. O, ne znam ko je Boba Andrić, onda svako zna ko je Jupiter, crvena, ženska. Hvala, Draško. Čuvena modna kuća, još 90. godina, tri sestre su držale, drži centar Banjica, cela je strada je tu prodefilovala, spotovi, sve Jupiter. Da, i političari to se... I političari. Da. 446 strana, pa ovo je fenomenalno. A jedna prava biografska ljubavna priča, koja možda se napravi ne jedan film, nego
serije. Oh, može tako? I serija, može i pozorišni komad, može i film, može. Ovo je jedan, ja mislim, pogotovo što je predleto, znači ovo je idealna zabava za more, ono uživanje i planinu i jezera i za Beogradsko more, Adu, znači da uživate. Da. Sve da uživate. I sa lolom, kako je lola nastala? Pa priču u sebi držim godinama. Po nagovoru poznatih naših pisaca, Miše Novakovića, Milorad Miše Novaković, on je pisao, napisao je 10 knjiga, vrlo interesantnih, zatim Simonide Milojković, a Lidije Jelisavčević Ćirić i tako dalje, koji su čitali neke moje objave i ja sam sela, kako sam sela, tako je krenula priča. Priča se odvija u jednom gradu, crnogorskom, jer moj otac je bio pilot i podrazumeva se da sam se mogla roditi bilo gde, da. Čak i u avionu. Jeste. I govori o ljubavi između učenice, gimnazijalke od 16 godina i njenog 30-godišnjeg profesora. Bila sam gost đavola, prelepog palog anđela, obasjenog blistavim sjajem iskušenja. Uhvatio me u zamku nesavršene materijalne lepote, podučio tajnama zavođenja, naučio kako se voli i mrzi, kako se podaje, predaje, robuje, sveti. Kako se igra na vrhu vretena, kako se pati kad je đavo uzme pod svoje. Nema žešće strasti, vrelih poljubaca i otvorenih ekstaza, no kada te on uvuče u svoj zagrebaj. Nema ničega što se može porediti sa telom koje gori u njegovom zagrebaju. Ko nije osetio groznicu đavoljeg jezika kojim ti riže svaku ćeliju tela? Ko nije osetio drogu pomame što bi brizgava u tvoje telo, dušu, srce, mozak, koji se grči od ludila i traže još više i više? Do nezamislivih mračnih tajna uživanja. Da nema spoznaju o granicama velim. Koliko ti treba ovo da napišeš, otprilike? Pa otprilike mi je godinu i po dana, ali sa prekidima, nisam uvek mogla da pišem. Da. Sjajno. Znači, red mode, red pisanja. Red pisanja, red putovanja u New York. U knjizi ima dosta seksa, zato je obeležena sa plus 18. Ovaj seksi beogradski grad. A da, ali jeste, seksi Beograd, ne, seksi beogradski grad, dobro. Nastaće i drugi deo Lole, piše se već na insistiranje čitaoca. Pa kad počnemo o seksu, onda možemo da napišemo i enciklopedije. Onda i 1000 malo. Da. Nema problema, Lola. Ovo je knjiga koja će vas sve ovako lepo, prijatno iznenaditi. Ako je inače tvoj ovako, da ne kažemo, uzor i najdraži pisac kome se uvek vraćaš? Pa nekako uvek su to klasici. Hvala. Koeljo možda. Pronalazim neku sličnost, pogotovo u tom magičnom delu. Ali ta magija je na neki način utkana meni genetski. Inače mi je baka bila vidovita. Znala sam da se šalim. Pitao me šta čitam, koju muziku slušam i šta planiram da studiram. Razgovor je tekao, on je sve vreme zapitkivao. A ja sam objašnjavala ulazeći u detalje za koje sam mislila da će mu biti interesantni. I bili su. Jer sam primetila da je naš razgovor trebalo davno da se završi, jer ljudi iz protokola su se uzmuvali, a on se još nije zvanično obratio delegaciji iz naše republike. Niko se nije usudio da nas prekine. Postoji još mnogo detalja iz našeg razgovora koji bi mogli biti interesantni, ali neki nisu za priču. Možda da dodam nešto u vezi sa mojim parfemom, kojim sam se toga dana obilato naprskala. Tito je primetio da mirišem na Diorov parfem i pitao me za njegovo ime. Diorisima. Mama i ja ga koristimo, donosi nam ga naš kućni prijatelj, poznati lekar koji je rođen u Parizu. Ispričala sam mu i priču o doktoru Aleku i da ga je moj otac zaposlio u medicinskom centru, uprkos protivljenju ostalih lekara.
Zatim sam dodala: možda ste osetili da svi iz naše delegacije mirišu na njega, što je, priznajem, malo neprijatno. Moja nastavnica, vidite onu damu što sedi u vrhu stola, uzela ga iz moje putne torbe i njime namirisala sve iz naše delegacije, čak i muškarce. Pa znate, ne znaju oni mnogo o parfemima, pa su preterali. Zar ne? Tito se glasno smejao. Aj, sad ću ja ovako, pa što se ti ne dodala na knjigu, sad ja donosim za tebe jednu prirodu. Besele napisala Lucinda Riley u senci masline, pa se ovo jedna od... Dobila je mnogo nagrada za ovo, to je Laguna i Zavačka kuća, s kojim se nađemo. Izvolite, ovo je tebi poklon. Hvala! Razmišljaš li možda da, jer ja sam ovako, gledajući malo da ovdje ima idealno za jednu lepu onu seriju, ovo ne, moram nekaj da dobro scenaristi, ono da se to ponudi, ali ovo kad se preradi u ono, da. Idealna je za jednu seriju. Idealna je. Da. Idealna je, jer ima dosta dijaloga. Da. Što mogu prave Meksikanci i drugi Španci serije kako možemo mi brati. Ne, ova ovdje ima puno životne filozofije. Prema tome, knjiga sigurno ne spada u šund ili nekakvu, šta ja znam, laganu literaturu, zato što je pisana, u ostalom i autorica knjige kaže, na vrlo, vrlo visokom intelektualnom nivou. Pa da. Da. A ja sad samo da kažem ovako, da vam kažem još jedno, Lola. Možete da slušate i pro Arte i Lolu zovu uvek sa Čobijem. Lolu. A možemo i onu špansku verziju. Može i špansku verziju Lole. Znači, uz lepu Lolu uživajte. Lete, je li knjiga ima svuda? Je li ima svuda u... Biće u Delfiju, biće verovatno i u Laguni. Ali ovo ja kažem, ovo idealno za odmor, ovo je za odmor, baš za more. Za odmor je fantazija. Fantazija i fantazija, tema. Ali uz tu knjigu obavezno morate da imate partnera, jer je toliko vruća. Da. Pre toga moramo dođemo ovdje u Beranskoj, u mreži 011. Naravno. Nešto gricnemo, malo ribe, malo roštiljace, pa onda uti. Da, dobro, ja inače uvek prolazim kolima ovdje. Mislim na čitanje, nemojte ovaj, da slučajno da me pogrešno sam. Ja inače kolima stalno prolazim Beranskom i ovaj, konačno da smo dobili jedan restoran gdje možemo da uživamo. Znači, ne moram da ručam kući ili večeram kući, jednostavno ću doći ovdje, jel' tako? Možda krade i ovdje isto tako, biće, mogu da donesu me. Da, mogu čak i da napravim jednu promociju za prijatelje ovdje. Draško, razmišljaj o tome. Može. Ovdje može i da pljušti kako hoćeš, svi smo zaštićeni. Da, jes. A pošto se na jeste. Boga nismo kudili, daće Bog. Da, mam posla. Živeo mi. Bobo, svako dobro. Puno pozitivne energije ovdje i za strana mreža 011 kod Gazda Zlatka, a vi uživajte u Bobi Andrić i njenoj Loli, a mi ovdje uživamo u vinu, klopi i sve za hedonice. I lepo sunčanom danu, Bogu hvala, posle ove kiše. Da. Živeo mi, Draško. Fizička lepota koja je očigledna i neprolazna godinama, zapravo samo još nadograđena. Inteligencija nadprosečna, duhovna lepota, Boba je izuzetan čovjek. I onda jedan nepresušni književni dar koji sam otkrila tek juče, pošto sam bila na jednom dugom putu i tek juče sam uzela u ruke knjigu. Verujte mi da sam neispavana, ja nisam mogla da je ostavim iz ruke i čitala sam do malo pre i dotrčala ovdje i jedva čekam da odem kući da je završim. Postoje ljudi, još malo nešto da ispričam o književnici, jer samo dobri ljudi mogu biti dobri književnici. Postoje ljudi pčela i postoje ljudi muve. Muva, recimo, ode na neku raskošnu cvetnu livadu i ne vidi ništa od toga, nego samo traži da nađe neku pogan. I na to se fokusira i samo na to obraća pažnju i samo to gleda. Postoje ljudi pčela. Pčelu možete da odvedete na deponiju, nju tu ne zanima ništa, ona će da nađe neki cvetić i da se fokusira na taj cvetić i da se bavi tim cvetićem i ništa ostalo neće vidjeti. Jasno vam je da je naša Boba žena pčela. Nikada nisam čula od nje, a o mnogim ljudima smo pričali, mnogi situacije analizirali, da je bilo o kome rekla jednu jedinu ružnu reč.
za svakog je imala razumevanja i ima za svaku situaciju, za svaku slabost, za svaki pad, toliko puna ljubavi prema svima. Fatalna žena, hrabra žena, da živi ono što iz nje proizilazi. Da živi život, ne da prolazi kroz njega, nego da ga zaista živi punim plućima. U ovoj krizi sam, osim tog zaista neverovatno književnog dara i koji možete i vi da naslutite na osnovu ovih delova, otkrila da je moja drugarica jedan ozbiljan savremeni filozof 21. veka, sociolog, psiholog, koji promišlja o društvu, o ljudima, o međuljudskim odnosima, ne samo žene i muškarca, nego i u odnosu porodice i poslovni odnosi i hijerarhija i vidjet ćete vi svega tu sve šta nema. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajem zvezda. Verujem da ste se lepo opustili. Ovde sjajan restoran, mreža 011, nova Banjici, pogledajte društvo, od vaterpola do prave narodne muzike i folka i ono prave klope za istinske hedoniste. Sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali svako dobro, kako je naš Minimax nekada onako rekao, ćao nema više, šta da kažem, vidimo se za 7 dana, uživajte, dođite u mrežu 011 i još jedna pesma, lepo za kraj.